Zbog trudnoće joj preti ubijstvom. Vilu u Zemunu progutala panika. Između Teodore i Mastora došlo je do velikog zapleta u vili parova. Naime, u takmičaru se probudila sumnja da je njegova devojka ostala u drugom stanju, a iz čiste panike zapretio je ubijstvom ukoliko je kakva igra u pitanju. Da li si dobila? Ono što ti možda nosiš u stomaku mene zanima. Ako nosiš moju bebu u stomaku, a igraš se sa mnom i prema muškarcima, ja ću te ubiti i ja ću ići u zatvor do kraja života. Teodora, čuješ li šta te pitam? Vikao je on. To samo može bolesna osoba da kaže, prokomentarisala je ona, kojoj, prema Mastorovim rečima, kasni već nekoliko dana. Niti ćeš biti živa, ja sam bolestan za moju bebu, nastavio je sa drekom on.